Zoran Radmilović je bio jedna vrsta legende. Bio je na nivou narodnog mita i negde potajno sam se nadao da će mi se posrećiti da radim sa njim. Pošto su maratonci prošli kao moj studentski rad na trećoj godini na sceni Atelija 212 izuzetno dobro, ja sam na četvrtoj godini kao student Slobodana Bove Selenića krenuo da pišem priču o jednom čoveku koji dolazi u Beograd, koji se zove Radovan, koji napušta svoja polja, njive, šume, sve ono što ga je vezivalo za zemlju i naseljava se na 12. sprat nekog solitera u Beograd. Radovane, crni Radovane. Sam si sebi najveći krivac, Radovane. Šta ti je falilo tamo u zavičaju? Šta te je kote i kad te je naterao da tamo sve ostaviš i da dođeš ovamo i da svoje dane otaljavaš kao posljednji bednik, a bio si čovek, sad si jadan, čemeran i upadljivo glup. Ti ljudi dovedeni u solitere i zgužvani na nekakvim spratovima su jednostavno bili ljudi koji su bili opasni po sebe i po okolini. Jer čovjek koji je naučio ujutru da izađe, da juri kokoške i da trči po polju, izađe na balkon od 3 kvadratna metra i počne da ludi. I takav čovjek jednostavno ili jednog dana skoči sa tog balkona ili baci nekoga sa tog balkona. On ne može da se prilagodi na neprirodno stanje da stanuje u vertikalnoj ulici. Sad ću da se prebacim s naše terase na njihovu, da pobijem govna i gotova stvar. I za mene su soliteri uvijek bili simbol vertikalne ulice. Ono što je bilo horizontalno i ravno, neko se setio da uspravi. I sad umjesto čovjek da ide ravno, on ide prema gore. I stanuje između neba i zemlje. Nije ni na nebu, znači nije mrtav, a nije ni na zemlji, nije ni živ. Nije ni miš, a nije ni ptica. I ne zna se šta je. Nedefinisano stvorenje koje se voza liftom. I to što se voza liftom, to se zove njegov izlazak i ulazak u život. I tako jedno stvorenje, jedan takav čovjek, koga sam opet nazvao, kao što sam pričao o tome da mi je bila želja da napišem nešto, da napravimo film, nalik na poštarsku kočiju, na neku vrstu našeg westerna. Bila mi želja da napravimo nešto što je nekakva daleka asocijacija na neki od Šekspirovih naziva. I zato je to Radovan III kao Richard III. Čast mi je uzvratiti imenom Radovan III. Cerebeči. Radovan III. Ubica ugostiteljskog radnika Osmana Avramovića. Aj, sad! Veka! Ne pravim pitanja uopšte. Komad sam napisao. Boba Selenić ga je odneo isto u atelje. Ponudio ga opet Muciju. Muci ga je pročitao i rekao: ovo je pisano za Zorana, što i jeste bilo tačno. I rekao mi je, tad Zoran je u jednoj fazi kad mu se ne igra, nešto je mrzovoljan, ajde daćemo mu da pročita pa da vidimo. Možda će igrati. Čele, nemoj, mogu ja da pročitam? Isprobat ćemo, nemoj, molim. A što da ne proba, ajde, molim da neka proba. Ja mi se... Katica pokaže. Na jednoj predstavi ću je pustiti da proba, pička je materija. Kada smo jednog dana došao u atelje na razgovor sa njim, on je trebao da odluči da li će to da radi ili ne. Atelje se spremao
na neko gostovanje i ja sam došao negde oko 11 sati, kao što smo se nas dvojica dogovorili, Zoran i ja. Rekli su mi da nije u ateljevu, da pije kafu u srpskoj kafani. I da me čeka tamo, ja sam ušao. Te slike se sećam izuzetno dobro, mada je prošlo 31-2 godine. Ušao sam kao izuzetno mlad čovjek da pitam jednog od najvećih glumaca tog vremena da li mu se taj komad sviđa i da li će ga igrati. I sećam se da sam ušao u kafanu i da sam ga video da sedi za jednim stolom sa dve stolice. To je bio jedan sto mali uz zid i da prelistava komad. Kada sam mu prišao onako na prstima u jednostavnu neizvesnosti šta će mi reći, on me je pogledao i sećam se osmehnuo se ispod onih brhkova koje je nosio i rekao, sedi, šta ćemo da radimo? Hoćemo da radimo, ja sam ćutao i gledao ga, kaže, pa ajde da pokušamo pa da vidimo šta će da ispadne. Ja bio član biblioteke godinu dana, jebote! Godinu dana bio član biblioteke, on mene pita što sam čitao, imao člansku kartu biblioteke. Imao člansku kartu specijalne boje, znaš ono. Boba! Što gledaš? Zine ti kazi. Zoran je u početku tražio taj lik. Jedno vreme ga je igrao dosta ozbiljno, da bi kasnije počeo da se igra sa njim. On je, želeći da napravi od tog čoveka u komadu nešto što liči na autentičan lik, sa vremenom dodavao pojedine delove. I tu počinje priča o nečemu što smo nas dvojica kasnije godinama radili, neki put namjerno, neki put igrajući se, o njegovoj improvizaciji. Onih dana kad smo bežali ispred razno raznih neprijatelja. Kad se nije znalo ko je kome. Drugi grotin beži ovako, više ovako, hvata kosinu na tamo, a ja kosim ovamo. Ko kome? Ko je došlo do jedne izvesne pometnje? Zapravo, Zoran nikad nije velike partiture improvizovao. Ako bi se danas dogodio nekakav obično politički lom ili nešto što je bilo važno, on bi o tome dobro razmislio i pravio jednu vrstu skice o kojoj smo mi pričali šta bi moglo da se uradi. Naravno da je bilo delova, naravno da je bilo scena koje su u datom trenutku rađene, ali ja sad pričam o velikim partiturama, o blokovima koji su kasnije fiksirani i ostali su večito kao deo predstave. U šali, razgovarajući o tome šta je njegova gluma i šta on zapravo radi, ja sam mu govorio da je on zapravo naš najveći džez glumac. I njemu se negde ta definicija i svidela. Naravno, ne u svim predstavama. Naravno, ne u predstavama koje su bile fiksirane i koje su bile stroge, ali konkretno u ovoj predstavi i u ovom našem zajedničkom radu, on je na pravi način kao veliki džez trubači imao osnovnu temu, a onda kada bi želeo da pokaže koliki je majstor i šta sve zna da uradi
na tom instrumentu. Davao je sebi oduška i često bi ta predstava bila produžena za pola sata, upravo zbog tih njegovih improvizacija. Znam glumce, neću da pričam o običnoj publici, znam glumce koji su dolazili i gledali tu predstavu 50 puta, očekujući svaki put da nešto novo doda. Jedan od tih glumaca koji ga je privatno voleo i koga je Zoran izuzetno voleo, bio je Dragan Nikolić. Čini se da Dragan gledao svaku drugu predstavu sa istog mesta i Zoran je često njemu se obraćao potpuno privatno i molio ga da se ne smeje ili mu nešto dobacivao na radost publike, jer je Gaga u to vreme igrao otpisane, pa je bio poznat kao veliki partizanski junak. Jedno od najvećih pohvala, jedan od najvećih komplimenata sam doživeo upravo sa Zoranom i sa društvom iz ateljeja, jer smo znali često da sedimo u srpskoj kafani. To nam je bilo nekako zborno mesto. Naročito posle predstave bi se preselili tamo. Molim te! Hvala! Hvala srpskoj kafani, koja je uvek bila glumačka majka. Hvala njenom direktoru Vlahoviću, koji je uvek imao drugarsku ruku za nas umetnike. Hvala osoblju koje je nastrpio volke godine ovake kakve smo nikakve. Doživjeli smo jedan dan, posle jednog dužeg sedenja za stolo nas je bilo jedno 6-7, da je došao Milo i rekao, kada smo tražili da platimo, sve je plaćeno. I onda smo ga mi u čudu pitali, a ko je platio? Kaže, ona gospoda tamo u ćošku. Tamo su za stolom sedela dva tipa tako malo masivnije građe, kratko podsišani. Oni su nam mahnuli rukom i rekli, gospodo, sve je plaćeno. Onda smo mi pitali, izvinite, a zašto ste nam platili? A oni su rekli, mi smo vaši tapkaroši. I zaradili smo toliko da možemo jednom da vas častimo. I taj kompliment koji smo dobili, da nam tapkaroši plate sedenje u kafani, mi je ostao u sećanju kao jedna lepa i draga uspomena na to vreme. Bilo je i takvih ljudi i onda smo kasnije saznali da su to Dorćolci koji su uzeli atelje pod svoje i držali su, da li malo, u vezi sa blagajnicom, to nikad nismo saznali, ali u svakom slučaju rekli su nam da su jako lepo živeli od te predstave. On prilazi policajcima i kaže, šta je bilo? A 16.000 policajaca odgovara, nemamo pojma! Pokraj ove priče koja je na svoj način zanimljiva i interesantna kao anegdota i kao jedan neobičan susret ljudi koji su se bavili preprodajom karata i ljudi koji su radili u pozorištu. Kasnije se, čini mi se 10 godina kasnije, dogodio jedan užas od činjenice da je Radovan odigran 299 puta. Godinu dana ranije u oči 300. predstave, Zoran se razboleo. Išao je na jednu operaciju i kao sa tim teškim bolestima što obično biva, činilo se da je sve u redu. On se vratio u pozorište, odigrao još 5-6 predstava. Mi smo se bili dogovorili kad će biti 300. predstava. Međutim, njemu je pozlilo, on je otišao u bolnicu i ta 300. predstava nije odigrana. Zapravo jeste, ali na jedan neobičan i izuzetno dirljiv način bila je postavljena scena. Svi glumci su bili obučeni i postavljen je bio ekran. Preko videotrake je vrćena predstava. Zoran se pojavio na ekranu, a glumci su se pojavili oko ekrana.
I tako je odigrana 300. Predstava bez njega. Šta radiš, Radovane? Šta to radiš? Šta radim, to i patim. Evo šta ostao da čovjek. Ajde. A gde ćeš, Radovane? Inače, ni taj snimak predstave koji je odigran, koji je prikazan te noći, ne bi bio moguć da jedan čovjek koji se zvao Zoran Filipović, u to vreme zaljubljenik ateljeja 212 i direktor pozorišnog muzeja, nije na svoju ruku u znanje reditelja Draškića i mene uneo kameru i iz jedne od loža snimio predstavu. I zato je ta predstava na nekim mestima neoštra, jer Zoran nije želeo da se snimi predstava. Mi smo pričali o tome da bi bilo dobro da se predstava zabeleži televizijskim kamerama, a on je stalno odlagao i pričao o tome da ne zna da li će te večeri biti raspoložen i da ne voli kameru i kad budu prisutne kamere, on neće igrati kako valja. I tako smo mi odlagali. Pantalone je bolje. Pa kako drži ruke u džepovima, ovako? Znači, oko mi to je. Jednog dana, kad smo znali da će biti opušteni, da će igrati punom snagom, najbolje što može, pristali da se unese kamera. Tek na kraju smo mu rekli da je predstava snimana. On se malo ljutio, ne previše, i rekao je da bi bilo dobro da dok se predstava prikazuje da se ne vrti, što smo mi ispoštovali. I sticajem okolnosti, upornošću jednog čoveka, eto, spasena je od zaborava njegova igra u tom komadu. Koliko je to dobro snimljeno, sad više ne možemo o tome da pričamo. Jednostavno, znam da će se reparacijom te trake izvući maksimum što može u ovom trenutku da se uradi i da će biti neuporedivo bolje i kvalitetnije od svih onih videokaseta preštampanih 100 puta, gde se više ne vidi ni slika, niti se čuje to. I to je meni privatno izuzetno drago upravo zbog Zorana Radmilovića.